Gospodine Miloševiću, prvo hvala na izdvojenom vremenu. Znam da je poslednji dan ovde priprema i pripremnog turnira u Kataru. Prosto da su negde i svi umorni. Partizan je više od mesec dana van svoje baze u Beogradu. Pa budući da je ovo poslednji dan, jel bismo mogli za početak prosto da sumiramo jedan period koji je iza nas, počevši od priprema u Turskoj i sada sa ovim završnim turnirom? Pa u najkraćem, ja i moj stručni štab smo prezadovoljni sa onim što smo uradili u ovim pripremama, pre svega mislim na fizičku pripremu koja je primarna kada je u pitanju pripremni period. To je jedna stvar. Druga najbitnija stvar koja nam je bila na umu jeste da završimo pripreme bez povreda i osim te male povrede Lutovca uspeli smo i u tome, tako da mogu da kažem da smo prezadovoljni u ovom momentu sa dve stvari koje smo hteli na početku pripreme i zacrtali, da se dobro fizički pripremimo i da se to ne odrazi na, ne daj Bože, povrede. Sve ovo ostalo, ja sam i u letos na pripremama koje smo imali na Zlatiboru i u Sloveniji rekao da mi utakmice nisu primarne, a pogotovo ne rezultat u njima. Mada smo i sa tim delom zadovoljni u velikoj meri. Naravno da je bilo i padova i pogotovo utakmicama u kojima smo miksovali, u kojima smo koristili veliki broj igrača, što je logično, ali pripremne utakmice više služe opet da budu u funkciji ove fizičke pripreme i da eventualno neke detalje koje smo već znali, jer sada smo već sa ekipom 6-7 meseci i znali smo šta je to otprilike, na čemu treba da radimo, šta je to što treba da popravljamo, i da to kroz utakmice probamo da uradimo. Bilo je zaista dosta dobrih stvari. I sa igrom generalno u ovih šest utakmica možemo biti zadovoljni, a kada je u pitanju odnos i voljni moment, tu opet ponavljam da ovi momci zaista zaslužuju sve pohvale. Ne bih zaista da zalazim u jučerašnja dešavanja na terenu koje su bila više nego nesportska, ali sve se slažu jednom da je Partizan odlično odigrao prvih 45 minuta. Sada ovako kad pričamo dan kasnije, da li mislite da upravo ona prva ekipa koja je odigrala prvih 45 minuta bi mogla, odnosno je mogla da pobedi Spartak i prosto da tron danas bude naš? Eto, onako figurativno. Apsolutno da, mogla je i apsolutno mi opet potpuno nebitno. Dešavanja koje smo imali juče na samoj utakmici, a vrlo slična situacija se desila i u Turskoj. Ja sam i objasnio i u Turskoj da ako su profesionalni akteri na terenu, onda moraju biti svi profesionalni akteri. Ne smete dozvoliti da na terenu budu amateri, jer onda imate problem. I sinoć smo, juče smo imali amatere na terenu i onda se dešavaju ovakve stvari kakve se dešavaju. Ja zaista ne želim da zalazim u detalje ni u motive bilo koga ili bilo čije, rekao sam u Tursku i to ću ponoviti i sada. Ovaj grb će morati svi da poštuju. Mi smo došli ovde kao što smo bili u Turskoj, sve smo poštovali, naši momci se ponašaju fenomenalno, poštujemo i organizaciju i ljude sa kojima sarađujemo, i protivnike i sudije, jer je to naša obaveza moralna ako želimo da nosimo ovaj dres sa ovim grbom. Ali isto tako, ako mi to sve ispoštujemo, morat će i nas da poštuju. Ukoliko to ne rade, naravno, mogu da nas ne poštuju, u tom slučaju nećemo raditi sa takvim ljudima. I to je prosto tako. Prelazni rok, kada govorimo o našoj zemlji, je završen. Poslednjeg dana došao je novi štoper Uroš Vitas. Da, to je još jedno od pojačanja, nadam se, koje smo želeli i letos. Vrlo slična situacija kao sa Matićem, dakle to su igrači koje već duži vremenski period jurimo, jer su po nekom profilu i nekoj našoj proceni igrači koji su nama neophodni za ono što mi želimo da igramo, tako da moram reći da sam i tom činjenicom prezadovoljan, da pored toga što smo zadržali ekipu na okupu od jesenas, da smo uspeli da dovedemo dva igrača za koja se borimo već o 6-7 meseci, za koja sam evo Matića, za Matića dobijamo pohvala već i u ovim prijateljskim utakmicama od praktično svih ljudi koji prate Partizan. Siguran sam da će ista situacija biti i sa Vitasom, dakle, a i ponovit ću još jednom da ćemo dovoditi samo zaista one igrače za koje mislimo da će nam doneti dodatni kvalitet, a da ni na koji način neće narušiti ovo sve što smo do sada sagradili od praktično marta meseca.
Je li to prosto negde vaš odgovor na pisanja i komentare? Znam da ih ne čitate, ali moj posao je takav da Partizan nije odradio dobar prelazni rok, da su očekivali i više pojačanja, a prosto naša ideja negde i vaš glavni cilj je bio da ova ekipa koja je igrala sjajno Ligu Evrope ostane na okupu i, kao što ste rekli, da se pojača tamo gde treba. Ako moram da komentarišem komentare sa ovih, ja moram da vas pitam, izašla sam malo iz šablona. Skrenem pažnje, imaš pravo da pitaš, ali ja ću biti i dalje surov u odgovorima. Apsolutno me ne zanima. Takvi komentari, odnosno, ne tako, svi komentari zajedno, bili oni pozitivni ili negativni, nisu relevantni. Zato što ti ljudi prvo ne poznaju fudbal, drugo ne poznaju ni situaciju iznutra. To bi isto bilo kao kad bi ja komentarisao šta se dešava u nizu. Jasno. Ja nemam pojma. Čak i kad bi tu materiju izučio s polja, to i dalje ne znači da ja znam šta se iznutra dešava. Tako da ti komentari zaista... nije pravo, neozbiljno bi bilo. Luka Cucin krenuo je sa Partizanom, vratio se dan ranije, prosto kakav je njegov status, on više neće biti pri timu. Luka je već bio praktično proslađen Inđiji, pa smo se mi odlučili da ga povedemo na ovu turneju, jer smo imali problem sa Lutovcem. Zaista je teško bilo i njemu da se u ovih 10 dana nametne ili da nešto pokaže. Jako će biti teško svim igračima da se naviknu na ono što radimo, jer vratit ću se na ovu priču s početka, od marta, meseca i juna, da mi konstantno insistiramo na većim brzinama. U bilo čemu što radimo na terenu, da su to sad veće brzine. Jako teško igračima, momcima koji na to nisu navikli, da se brzo adaptiraju. Luka ima potencijal i kvalitet da igra u Partizanu, to sam na kraju krajeva njemu rekao, ali ćemo sačekati jedan period, njemu je bolje da igra u Inđiji, da ima utakmice nego da sedi na tribinama u Partizanu, pa ćemo da vidimo u junu šta će da se dešava, a za sad smo procenili da je tako najbolje za sve, tako da, eto, to je to. Ja bih mu se zahvalio što je i došao sa nama i maksimalno profesionalno sve odradio, od prvog do poslednjeg treninga. Zaista ima momak koji je, i ponovit ću, on zaista ima kvalitet da jednog dana igra u Partizanu, bit će neophodno da još neke stvari popravi i da poveća ove brzine koje famozne, koje su neophodne ako želite da igrate u ovom Partizanu. Kao što je rekao Čika Duško Radović, danas je nedelja, on ide na stadion. Za 7 dana počinje zvanično prva utakmica, čeka na Surdulica, onda Bačka Topola. Parni Valjak nakon odmora, evo imamo 2 dana, kreće punom brzinom. Pa dobro, sa nestrpljenjem čekamo svi taj početak prolećnog dela. Mislim da u razgovoru sa momcima ovih poslednjih par dana da i oni sa nestrpljenjem očekuju u početak sezone. Mislim da da svi verujemo da mi možemo bolje od onog što smo igrali jesenas, a iako su ocene i za igru koju smo prikazali jesenas, pogotovo u Ligi Evrope, da su ocene dosta dobre i da su ljudi zadovoljni, ali ne smemo se mi zadovoljavati tim stvarima. I ono što me možda najviše raduje, što vidim i na igračima i u razgovoru sa njima, da i oni veruju da možemo još bolje od toga. I to je, ajde da kažemo, da to bude primarni cilj već od ove prve utakmice u nedelju protiv Radnika iz Surdulice, da pokažemo da možemo i bolje i više od onog što smo radili jesenas. Evo i za kraj, znam da ne volite da govorite unapred, ali prosto to je još jedna interesantna tema koja će se otvoriti za jedno manje od mesec dana. U četvrtom kolu nas očekuje vrlo interesantan večiti derbi, s jedne strane vi, a s druge strane vaš prijatelj Deki Stanković. Pa ima do toga, zaista ovo pitanje je ok i mogu da odgovaram na njega, ali je prerano, mislim da će biti dovoljno vremena pred samu utakmicu da se priča i o derbiju, a i razumem znatiželju i novinara i medija i uopšte svih ljudi o odnosu mom i Dejanovom. Ponovit ću još jedno da smo mi zaista veliki prijatelji i da ga izuzetno poštujem i volim pre svega kao čoveka. I u tom kontekstu će naš odnos biti i sada, pred derbi i na samom derbiju, znam sigurno da će tako biti i sa njegove strane. I jesmo se čuli više puta od kako je postao trener Zvezde i ni kod njega ni kod mene se taj odnos nije promijenio niti će. Hvala puno i vidimo se na konferenciji za štampu. Za 5-6 dana.